Hvala isto, druže. Ti već rešio da me islikaš. Onda nemoj da ti se tresu ruke, da to bude snimak za istoriju, normalno. Jednog dana gledamo, da uživamo, da se divimo kakvi smo bili serviseri svojih zmajeva. Kako mi to znamo da radimo, sami, bez ikakvog glavonje sa strane. Uzmemo knjigu, pročitamo, a imamo iskustvo 25 godina, tako da nije problem neki da ove proste radnje oko generalki, sklapanje zmaja, štelovanje krila uradimo normalno sami. Ko će drugi to da ne radi? Nećemo da zovemo one od ozgore, ni ono od ozdole. Već eto vidiš kako to ide. Motorče je sređeno, što je već se vidi ovde, stavili smo ga na zmaja, urađena je svuda servis radilice, preštelovano, naštelovano, radio je pola sata na probnom stolu kod čokolade, u glušcima. Evo sad smo ga ovde izmontirali, sklapamo ove ostale sitnice, benzin, struju i ono sve što treba. Hladnjak je već napunjen sa hemikalijom za lađenje. Ostaje nam da stavimo sajle. Normalno treba da se kupi novi bužir kod Zike sajle, jer ovaj stari nećemo da stavljamo ponovo. Svaki godine najbolje se promeni bužir, cevica za benzin, šelne, razne gumice i sve ono što vidio. Naravno nije loše da se prekontroliše instalacija. Poskida se, stave se nove kleme, stvar se dotera i spicani i onda je čovjek siguran kad leti, ne razmišlja mnogo da li će nešto da mu otpadne ili da zataji ili da se ugasi ili da otkaže. Eto, to bi ovako bilo ukratko